Dobrodošli na moj kanal Weight Loss Inner Glow. Ja sam inače Marija Bandin, medicinska sestra, a vaš transformativni mentor. I sa vama ću zajedno proći sve lekcije na putu mršavljenja kako ne bi samo smršali, već i vratili svoj unutrašnji sjaj. Na ovom kanalu nećemo brojati kalorije, ovdje ćemo raditi sasvim drugačije principe i usklađivat ćemo se sa prirodom. Danas je inače 31. maj i na nebu će se večeras videti pun mesec. Taj pun mesec nekom znači mnogo, a nekom ne znači skoro ništa sem lepe prirodne pojave. Kao što već znate, ja sam pre 1,5 dana bila na procesu mršavljenja i smršala sam 35 kg za 1 dana. Nakon toga sam napravila pauzu da vidim kako će ta moja kilaža da se održi i da li ću moći da prestanem da mršavim i da li ću moći da održim kilograme da se ne ugojim. I taj cilj je postignut. Danas sam se merila i imam istu kilažu kao pre 6 meseci kada sam prekinula svoj proces mršavljenja, ali meni je ostalo još nekih 15 do 20 kg viška i zajedno s vama na ovom kanalu ću vam deliti korak po korak kako ja to radim i danas je moj prvi dan. Odlučila sam da danas bude moj prvi dan mršavljenja zato što je pun mesec, a pun mesec će se smanjivati, tako želim da se smanjuje i moje telo. I jedna od najstarijih dijeta za koje sam ja čula i koja je čak moja baka držala je dijeta mesečevih mena. Ako niste čuli za tu dijetu, to je inače fasting period, u stvari 24 sata posta na vodi u toku mesečeve mene. Obično nam svi kažu da ako smanjimo kalorije i ako povećamo fizičku aktivnost, odnosno potrošnju tih kalorija, da ćemo smršati. To jeste logično i to ima smisla kada je organizam sasvim zdrav. Ali, ako ste žena, vi već imate cikluse gde se konstantno iz dana u dan menja vaš nivo hormona i samim tim glad se pojačava, smanjuje. Isto tako različito reagujete različitih dana u toku meseca na isti problem i zbog toga žene ne mogu na taj način striktno da se drže tih pravila, a pored toga vrlo često posle 30. godine već dosta ljudi ima hroničnu terapiju, to jest hronične bolesti, metaboličke bolesti koje su jako zastupljene i koje i bukvalno se pojavljuje epidemija metaboličkih bolesti. U tom slučaju ne možemo mršaviti na taj način i ako se striktno držimo nekog protokola ishrane, neke dijete, mi ćemo samo da se mučimo, a efekat neće biti potpun. Tako da najveći bonus koji možete dati svom telu, najveću šansu koju možete sebi dati je da nađete svoj bioritam i da se uskladite sa prirodom i sami sa sobom. Pošto mesec kontroliše vodu na zemlji i pod uticajem meseca dolazi do plime i oseke, kao što znate, znači tone, milijarde tona vode se podiže i spušta zbog dejstva meseca, a naše telo je većina voda, tako da mesec, odnosno mesečeve mene deluju i na naše telo i dovode do tih nekih malih, ali vrlo jakih promena koje se svakodnevno dešavaju. Ja sam se inače odlučila na mesečevu dijetu zato što je to neka najstarija dijeta koja mi je pala na pamet, a
u današnje vreme kada smo zatrovani raznom hranom koja je puna aditiva, puna veštačkih boja, aroma, šećera i rafinisanog ulja i rafinisanog šećera, a s druge strane čak i zdrava hrana nije toliko zdrava zato što je puna herbicida, pesticida i antibiotika. I onda mi dolazimo do toga da moramo stalno da vršimo nekakvu detoksikaciju. Najbolji metod detoksikacije je da ne uzimamo ništa u svoj organizam, sem vode, i da naš organizam autofagijom zameni te sve nefunkcionalne ćelije, stare ćelije koje nisu više kako treba i da se jednostavno obnovi, da od otpada samog organizma mi stvorimo energiju i na taj način ulazimo u stanje ketoze. Naše masne naslage krenu da se tope. Da bi izvršila tu detoksikaciju, na pamet mi je pala mesečeva dijeta, gde 24 sata ne jedem i to je u skladu sa prirodom, tako da na ovom poslednjem ciklusu mešavljenja koje ću raditi, držat ću sve ili skoro sve mesečeve mene, tako da svakih 7 dana ja 24 sata neću jesti. Ne da bi smršala nekog magičnog efekta, nego jednostavno zato što mi je potreban reset, da mi je potrebno to da moje telo krene da ponovno sagoreva i masne naslage i sve te stare ćelije i sve to. Ljudi kojima kažem da ne jedem ceo dan, 24 sata da ne jedem ništa, obično kažu, jao, kako možeš izdržati, nije muka, nije ti vrtoglavica, šta se dešava, kako možeš, gotovo 3 dana kad sam imala periode da nisam 3 dana jela, da bi očistila organizam, da bi pokrenula metabolizam i varenje. Ljudi su se snebivali kako je to moguće i obično ljudi kad hoće da izdrže tih 24 sata, dan ranije se prejedu, najedu se da bi mogli kao da izdrže. A vi ne idete u rat, vi ne idete nigde, ništa vam se neće desiti. Jedite normalno. Najbolja priprema za 24 sata bez hrane je da prethodni dan normalno jedete, normalno spavate, unosite dovoljnu količinu vode, ne previše da sad ispirate elektrolite i sve iz sebe, normalno se ponašate i čak je dobro da preskočite tu večeru, odnosno da jedete neku light varijantu večere kako ne bi imali napad gladi. I važno je da dan ranije jedete dovoljno proteina. Proteini će držati sitost i očuvat će vaše mišiće kada ne budete unosili hranu, da ne krene razgradnja mišića, pošto nam je to jako važno. Naša muskulatura nam je jako važna i nikad nemojte da izbegavate proteine. Bilo da ste vegetarijanac, bilo da ste na normalnoj ishrani, unosite dovoljnu količinu proteina, biljnih proteina, životinjskih proteina, sasvim je nebitno. Važno je da unosite te proteine, da ne bi došlo do razgradnje mišića, zato što će onda broj na vagi biti manji, a vaša garderoba će vas i dalje stezati i salo će ostati tu, što nam uopšte nije cilj. Svakako, ako krenete na 24 sata posta, odnosno na taj fasting, vi u svakom slučaju, ako osetite slabost, vrtoglavicu, ako vam ne prija, u svakom momentu prekinite. Nema nagrade za mučenje, nema nagrade za
loše zdravlje, za padanje u nesvest, znači to nije nikako cilj, ali ako možete da izdržite, ako možete da se kontrolišete, važno je da kad osetite glad, popijete čašu vode i izađete negde gde nećete imati na dohvat ruke hranu, prošetate 5 minuta šetnje, odmorite, bilo šta da uradite, ali nemojte gledati televizor, nemojte scrollovati telefon, zato što vrlo često se pojavljuju recepti, pojavljuje se neka hrana, neko nešto jede i to će vas isto iritirati. Na TV-u se konstantno prikazuju akcije u marketima, neka hrana se reklamira, čak i često da nezdrava hrana se vrlo agresivno reklamira i tako da nemojte to nikako gledati TV tog dana, ili ako gledate, gledajte strogo emisiju gde neće biti reklama. Pogledajte dnevnik da znate šta se dešava, da ne izbije negde rat pa da vi ne znate. Ali nemojte da gledate konstantno reklame i da imate stalne asocijacije na hranu, pošto to nije dobro za taj dan. Ostalih dana radite kako želite, ali nemojte sami sebe mučiti i nemojte sami sebe dovoditi do iskušenja koje vam nije potrebno. Najvažnije od svega ste vi i najvažnije je da se osjećate dobro u svojoj koži, a osjećat ćete se dobro ako uđete u sklad. I tako da idemo sad na proces mršavljenja koji će vas dovesti do unutrašnjeg sjaja. Ako ste zajedno sa mnom na ovom putu, upišite u komentar idemo zajedno i niste sami, mršavimo zajedno. Ovo je bilo sve za danas, a mi se vidimo u nekom novom videu koji može da vam promeni život.